Imali smo puno tačaka dnevnog reda na ovoj sednici, 18, bilo je poprilično naporno, ali smo u relativno kratkom vremenu završili i doneli neke vrlo važne strateške dokumente, plan razvoja grada, lokalni plan upravljanja otpadom za narednih 10 godina i vrlo važne odluke koje se tiču funkcionisanja same lokalne samouprave, naravno, mislim tu pre svega na rebalans budžeta, jer kada odvojite sredstva, prenamenite sredstva, a to znači da će se raditi i to svih 54 miliona je raspoređeno budžetskim korisnicima. I to je ono što je dobro, znači nastavlja se sa radom, dobro je što imamo, znači, ovaj, da tako kažem, dobro ostvaren prihod u prvih 6 meseci, pa da onda možemo da raspodeljujemo sredstva da svi mogu da rade po programima i projektima onako kako su planirali i zacrtali. Što se tiče same sednice, naravno, opozicija je uvek tu da nešto kritikuje, da kaže. Meni se dopalo ono o rodnoj ravnopravnosti. Ako ste primetili na sednici Skupštine, ja sam upravo koristila taj rodno osetljivi jezik. Zakon o rodnoj ravnopravnosti je stupio na snagu 2. juna, prateći se plana razvoja, a tiče, nismo ni imali vremena da nešto posebno tu usaglašavamo. Međutim, mi jesmo radili na tome, možda se to ne vidi, ali hoću da vam kažem da je prvi put u jednom tako važnom strateško-planskom dokumentu urađena rodna analiza i statistika veoma dobro. Ja sam posebno kao predsednik ženske odborničke mreže bila zainteresovana za to i prvi put je to tako, a to jeste neka polazna osnova za naš budući neki rad. Zatim tu su, vidite, sve one odluke, promene u poslovanju, cenovnici usluga i tako to, dosta značajnih, važnih tema. I ono što me svakako, što je sve nas jako iznenadilo, to je da pomene mi to naša odbornica Slavica Stanoslavljević je preminula u borbi sa otakom bolešću, završila je svoj život koji je bio produktivan, puno će nam nedostajati, ona je nemerljiv doprinos dala radeći sve do penzije u gradskoj upravi u oblasti dečije socijalne zaštite, neka joj je večna slava i hvala za sve ono za što nas je zadužila.